privrednicima zaista plasiramo informacije koje su značajne za njihovo poslovanje, da im pružimo određenu logistiku i da eto na neki način pomognemo da u ovim teškim vremenima zaista ostvare neke rezultate. Ja ću sad zamoliti kolegu iz Regionalne razvojne agencije da vam nešto više kaže o samom tom programu, a kasnije ćete naravno vidjeti i prezentaciju. Hvala vam. Dobar dan svima, ja sam Ivan Mihajlović iz Regionalne razvojne agencije Jug, menadžer sektora za razvoj ekonomije i ljudskih resursa. Mene da se zahvalim domaćinima i moram da istaknem da imamo jako dobru saradnju sa Kancelarijom za ekonomiju i ekonomski razvoj. I oni nas podržavaju s promociju ovih javnih poziva, kakav je i ovaj koji ćemo danas predstaviti. Inače, ove godine bilo je 8 programa podrške za mala i srednja preduzeća, ovo je poslednji u nizu. I odnosi se na nabavku opreme, i to nove proizvodne opreme, polovne proizvodne opreme i predmetnih delova i specijalizovanih alata. Sufinansiranje se vrši u iznosu od 25%, odnosno od 250.000 do 2,5 miliona dinara. 5% je obaveza firme učešće i 70% se vrši sufinansiranje kroz subvencionisani kredit kod jedne od tri odabrane poslovne banke. Te tri banke su izabrane na javnom pozivu, dale su najpovoljnije ponude, tako da su postali partneri u sprovođenju ovog programa.